Da li ću uspjeti duđi? Neću, naravno da neću. Odakle početi, ljudi moji? Šta prvo reći? Na klip? Da, na klip. To uvek prvo. Ljudi moje, nije me bilo dugo, 2 mjeseca, bio sam se nešto i razboleo, krenuo sam, izbacio sam klipove, razboleo sam se, rekao, ajde čekam da to prođe, pa ću krenuti da snimam vlogove, pa je krenuo faks, pa se opet razboleo, pa je opet, kako se zove, se nastavio faks, dao sam 6 ispita, ljudi moje, to jest 6 je bio juče, da sam ga dao, nisam, vidit ćemo u ponedeljak, obavestit ću o sve, imat ćete na Instagramu, ljudi moji. Krenut ćemo danas sa snimanjem, tako da podržite kanal, bacite like, bacite subscribe, zapratite Instagram, to je sve što možete. Da, pišite komentar, ne morate budete ni sabovani, ništa, samo napišite nešto u komentaru, da izvučem par vas, da dobijete skinove, zato što mi stvarno nije bilo dugo, nije do mene, stvarno ja, evo i sad sam bolestan, ali šta da radim, stvarno moram da krenem da snimam. Ako položim ovaj ispit u ponedeljak, bit će veliki giveaway, zato što će ostane samo diplomski da se odradi, diplomski radi mojih dana, tako da završću ga, nadam se, i diplomirati u roku od nekih nedelju i po dana, vidit ćemo. Imaćete sve na storiju, zapratite Instagram, pratite tu sve, izlazit će klipovi, bit ćete obaveštavani pre na storijima nego na klipovima, zato što klipove snimim par dana unapred. Ali ne, danas klip snimam, danas ga izbacujem, neću duži mnogo. Gledam da li mi se snima, skoro sam zaboravio, da li mi se snima, da li mi radi zvuk, sve su to bili neki problemi koje sam primao i dok sam redovno snimao, tako da obraćam pažnju. To je to, da ne dužim mnogo, idem u klip, tamo ću isto malo da pričam šta je kako, ali više ću se koncentrišem na game zato što nisam igrao jako dugo. Nadam se da ćete uživati, a mi krećemo. Idemo! 2 mjeseca me nije bilo, idemo odmah u to selo, ljudi moje, malo da obiđem moje, da vidim kako je na selu, nije me bilo baš dugo. I dalje sam prehlađen sam već mjesec dana, nije korona, odmah da vam kažem. Testirao sam se više puta, negativan sam, nešto mi je, ne znam ni ja šta, ali nemam kada da se ljudi, da odim na kontrolu i da se testiram i sve za ove neke druge stvari, zato što dao sam 5 ispita, ostaje mi još 1 ispit da dam, aj burz, smiri se, koji ti ćao. Ostaje mi još 1 ispit da dam, ljudi moji, mislim, čini, ja sam njega dao, ali da li sam ga položio ili ne, ne znam. Čekam rezultate, ako sam mi to završio u ponedeljak, radim diplomski i završavam faks, nadam se, braću. Nadamo se diplomi uskoro, to ćemo da proslavimo, naravno, jednim velikim giveaway-em, ali polako. Prvo sad da dam nekom random skin da se malo ono odužim, što me nije bilo. Mada kažem vam, bio sam, tj. Nisam bio, i dalje sam prekleđen i dao sam jako puno ispita i stvarno imam u planu sad da završim faks. I da roknem ovog baticu, gdje si batenga? Aj, nemoj da mi vrdaš tu, brad. Jel jesi, jel? Tamo imam još ljudi, nemoj da mi sad majavaš. Pa da oni nađu neki pump, pa ja da ne nađem. Ovo je na vrhu, nekda, pa da. Jesi na vrhu? Jesi. Mišli kao zove si, jesi, jesam ja. Što je? Begaj bre! Kako da isključim ovo? Pa ne, ovi su bolesni, ja nisam skontao da je tu za hajde. Ne vezi. Sam čarao. Jel tu još jedan lik? Jel sam se ja istripovao? Gdje nije, brad? Ne, unutra! Blago tebi, brzo.
Ma da, bitno je s ti meni uzeo kill, bre. Jel tako, momak? I ti i onaj prošli. Bitno je s ti mi svi uzeli kill. Ne znam što se ova igrica pretvorila, ali mi se uopšte ne sviđa. Lepo zdrav na tebe, ba to. Au! Resursa ne znam koliko imam, ništa ne znam. Okej. Mini suknja lepo ti stoji, popije stalno i big shield. Okej, nemam loš loadout, sviđa mi se loadoutić. Dobro, 90 health-a, može. U, brate. Ne seri da se... Pa nije. I on je umro! A u, batice, pa ti si lud, majke mi, svaka čast. A nemoj, mene je buraz. Da. Koja ludnica od igre, neverovatno. Da li ću uspjeti duđi? Neću, naravno da neću. Uspio sam duđi! A u dva health. Bože... Jedno je sigurno, hoće me još sreće u Fortniteu. Brzo ove metke da popujem. Nema šanse da nađem cap shield ovdje, ljudi me. Neki resursi to može. Ali znam da vi možete da bacite jedan lajkić lagani, da zapratite Instagram. U komentaru samo napišite svoje ime ako hoćete da dobijete nešto, pa ćemo nekog da izvučemo. S tolkim ljudima sam se peglo, imam 4 kila samo. Da li je ovo moguće? Deo, da li ima nešto za mladog paketa, please? U, ima shieldovi. Big, može. Još ne znam šta su ovih kapljice kiše. Ko zna, nek mi kaže. Ja stvarno ne znam kad se resetovala arena, ali ove batice baš igraju onako oznojeno. Bure, znači šta je sve ovo, brad? Šta ovo? Minigun. Kakvi su resursi? What the fuck? Crafting. Što meni je? Što god je ovo? Ao, batice.
Aj, pustit će se na hilaš. Hvala svima za follow na Instagramu, naravno. Dobrodošli, bacite follow ko nije. Prvi win, ljudi moji, umbrelica, ne znam što je on imao ovo što je bacao, a bacao i ove splashere. Sine, pošto si nisi splashao ranije, zeznuo si se. Ništa vam nisam rekao bukvalno ovom klipu, mnogo sam se skoncentrisao, nisam igrao dva meseca ovu igricu, ljudi moji. Nadam se da sam vam u uvodu sve rekao, tek ću sad da ga snimim, ljudi moji, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Bacite like i subscribe, vratili smo se, bit će uskoro klipova, samo još da diplomiram i to je to. Mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao! E da, evo ga i glider. Cool.